Ljudi, sedma riba, samo da nije sa strane ovaj dan. Sedma riba, koje uživanje, brate moj. Dalje ovo skobaja. Ćao ljudi, dobrodošli u moj novi video. Danas smo opet na toplici, kao što možete da vidite već iz priloženog. Znači iza je onaj dobro već poznati most. Ovdje je već dobro poznato mesto gdje sam pecao. Danas radimo jedan challenge ili ti izazov koji sam dobio od vas. Znači, dobio sam challenge da pecam 2 sata i da upecam što više riba za tih 2 sata. I odlučio sam da to bude i iz prostog razloga jer trenutno riba ni nešto drugo ne radi nego kao nam vodostaj nizak, veoma nizak, kao što možete da vidite. Obično je voda i ovdje, ali kao što vidite ovdje je suvo, vidite da je mnogo mala voda jer je kiša nije padala dosta dugo. To je to ljudi, znači sad ću da pustim tajmer na 2 sata. Potrudit ću se što više riba da upecam, da vama snimim neki novi video. Večeras izlazi ovaj video malo kasnim, znam. Uskoro idu još mnogo zanimljivih videa, znam da to jedva čekate. Pišite mi, hvala vam puno na podršci. Pišite dole u komentarima neke nove ideje. Ako imate ideju za neke nove izazove, pišite slobodno. Tu sam da vam snimam i da se zabavim. Znači jedva čekam da zabacim. I to je to ljudi. Evo sad ću da pustim štopericu, to jest tajmer ću da pustim. I evo ga, ne znam da li se vidi. Znači evo ga, 2 sata 3. Znači krećemo ljudi. Pišite dole u komentarima koji broj ribe ću da uhvatim u ovih 2 sata. Nemojte da varate, znači budite fair i korektni. I to je to. Bistro i vidimo se u nastavku. Krećemo za 3, 4 sat. Evo ga ljudi, krenulo je vreme. Čekaj da vidim da li se to vidi. Da, vidi se. Stavljam telefon u džep i krećemo, samo da isključim internet. To je to. Krenuli smo ljudi. Mušica je ova trenutno. Trenutno sam stavio ovu, pa ću malo da menjam. Vidjet ćete sve u nastavku, znači snimit ću vam i kad budem menjao mušice. I to je to. Riba se javlja, izbacuje se, kupa se tu u plićaku. Znači što skobalj, što klen. Vidjet ćemo ribe koje uhvatim sa strane, neću da računam. Znači vidjeli ste onog dana kada sam vatao sam ribe i sa strane. Zato što su ovdje previše ribe. Znači evo sad već vidim koliko ovdje riba ima. Neverovatno. Ali je tako. Ribe koje uhvatim sa strane, znači to ću da vratim, svakako sve vraćam, ali te ribe ne računamo. I to je to, stavljat ću ovdje negdje u gornjem levom desnom, donjem levom desnom uglu, nebitno. Stavit ću tajmer i stavit ću broj riba koji budem uhvatio. I to je to. Bacamo se što pre, znači već je krenulo vreme, moram već da požurim malo i to je to. Vidimo se u nastavku. Bistro. Znači ljudi, krenut ću odavde, od ovog mosta. Prvo ću dati da zabacujem tu gdje se voda sliva. Pa ćemo sve da idemo niže i vidjet ćemo dok ćemo da stignemo. Nadam se da ću već da uhvatim veći broj riba pa da može da bude što zanimljiviji ovaj video. Možda ću slabije malo da se čujem zbog ove vode, ali tako je kako je.
Izvinjavam se, znači neću onda tu da se puno zadržavam zbog ove vode, zbog buke. Pecat ću nešto malo da vidim kakva je akcija i ništa, neću da se zadržavam, ići ću na dole, sve niže i niže i to je to. Ajmo prvi zabačaj pa da krenemo. Već su prošli možda 2 minuta. Ja dužim svojim uvodom. Op. Evo je, ovo prva riba. Evo je prva riba, ljudi. Ti snima? Da, snima se. Evo je prva riba. Evo je prva riba. Evo je prva riba. Ne znam, nadam se da se čujem, pošto... Evo je prva riba. Klenčić, ajmo. Come on, evo ga. Evo, lepo je. Op, miran. Znači, lepo je uzeo. Na ovu ovdje mušicu, kao sa početka. Idemo dalje, brzo. Ajmo dalje, isto. Samo da vidim koje je vreme. Nadam se da se vidi sat 51. Znači za 9 minuta ja uhvatio prvu ribu, ajmo dalje. Nadam se da se bar malo čujem. Jer kažem, evo vidite ovu vodu, ovaj vodopad kao. Idemo dole. Idemo niže, ljudi. Nervira me ova buka, znam da se loše čuje i da se vi nervirate zbog mene, ali evo vidim tamo 2 klena, 3. Tačno mu bacam iznad. Ajmo niže, ajmo niže. Ljudi, ovo je druga riba. Ugasila se kamera zbog vrućine. Evo je druga riba. I to dobra. Opo. Ne! Tu jebem ti! Otpustio sam drill, to je stego sam mnogo. Jao. Oh. Baš sam stego.
Početak obećava, znači za 9 minuta ja sam već imao i prvu ribu. I evo sad ovo spadanje. Tako da ćemo da vidimo šta i kako. Brate moj. Op, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo ga. Evo je ribica. Evo je ribica. Snima se. Evo ga mali sitan klenčić. Ovo je druga riba. Evo kako je uzeo. Znači, lepo je uzeo. Jebi ga sitanje. Ono što sam trebao da uhvatim, njega nisam uhvatio. Idemo dalje. Ajde, ide nazad. Operem ruke. Mi nastavljamo dalje da vidimo koje je vreme. Da vidimo koje je vreme. Sat i 32. Sat i 32, dve ribe. Ajmo dalje. Ajmo dalje. Nije dobro, znači nikako nije dobro. Ali dobro, ajde. Nikako nije dobro, ali dobro. Biće bolje, ajde ljudi, znači... Sad se malo više trudimo. Radimo malo bolje stvari nego pre kako smo radili. Op, evo ga dobar klen. Evo ga dobro sa klen, samo da uzme. Ljudi, pokidao sam mušicu. Znači stavljamo drugu, evo sad ću da vam snimim koju ću da stavim. Znači stavit ću ako možete da vidite, samo da je stavimo, evo ovako. Bolje na sunce ili ovako. Ovo ovdje, znači imamo još sat i po vremena za pecanje. Moram da se potrudim nešto da iščačkam jer znači samo dve ribe, baš je zeznuto, mada je vrućina, baš je, ima minimum 35 stepeni, sad je toplije nego onog dana. Ništa, vezujemo ovu udicu i nastavljamo dalje. I javljam se malo kasnije. Znači idem da vezujem ovo i javljam se kasnije kad bude neko dešavanje. Ljudi, uništio sam mušicu. Ja vidim sve vreme neće da uzme riba. I ne znam šta se dešava. I vidim da je uništena jer nazad kačim. Jer ima trava. I moram da gazim. A s vremena na vreme zakačim svakako ovu travu iza mene. Na obali. I tako da sam uništio ovu mušicu i onda moram da je zamenim. Sad ću staviti ovu debelu. Pa će vidimo šta će da se desi. Znači sada stavljam ovo ovdje. Ako možete da vidite.
Opa, evo ga. Evo ga, evo ga, evo ga, evo ga, evo. Da li se snima, da li se snima, da li je otišao, da li je tu? Tu je. Tu je, tu je, tu je, tu je, tu je. Treća riba. Jesu mali klenčići, ali je zanimljivo da se peca. Zanimljivo da se pecaju. Baš onako. Evo ga ljudi. Znači, sitno klenče. Evo ga ispod još jedan. U vodu. Lepo uzeo. Nema tu šta. Ali je zgutao. I to veliku mušicu kao što vidite ovu. Ništa, ajmo, idemo dalje. Ide dalje. Ja. Evo ga. Evo ga još jedna ribica. Opa, opa, opa. Još jedna ribica je tu. Još jedna ribica je tu. Znači treća. Ovo je četvrta riba. Ako se ne varam. Jel da? Pa da. Znači malo prije bila treća, evo je četvrta riba. Ajmo da vidimo sad koje je vreme. Znači sad sam vatio cak ovdje na brzak. Da ih lovim s ovom mušicom. Ajde, ide dalje. Sad ću pogledam vreme, znači moram malo da se ubrzam. Kao što vidite, ostalo mi je još 46 minuta. Imam 4 ribe. Znači za sat i 14 minuta ja imam 4 ribe. Što je loše, baš je loše, rezultat je veoma loš. Ali dobro, ide, s obzirom kako sam juče prolazio, juče sam snimao, ali nažalost neću da izbacim taj video jer sam imao samo 2 ribe za 2 sata. Tako da je sad malo bolja situacija. Što se toga tiče. I kidamo jako sad. Četvrta riba, ajmo dalje, ajmo dalje. Op, evo još jedna, evo još jedna. Znači mnogo... Ne. Dobro je, tu je. Nadam se da se snimilo, jeste, snima se. Ovo je malo bolji. Malo je bolji klenčić od ovih. Opa, dođi sine ovamo. Ne, evo ode. Dobro, snimio se, nadam se. Jeste, snimio se. Znači, četvrta, peta riba. Ajmo dalje. Sad je super. Znači, dao mi motivaciju sad da kidam što jače. Dobra je ova mušica. Ova crna mušica je stvarno dobra. Znači, jednom sam je do sad koristio i nisam upecao na nju ništa. Eto, sad je prvi put koristim onako da isprobam.
Znači pustim ga na brzak. Evo slušajte moju tehniku. Znači pustim ga na brzak malo ispod i onda ga polako povlačim na gore. I tačno vidim gdje je mušica i čim vidim ribu da je uzela, znači udarim kontru i riba je tu. Znači ništa posebno, tehnika veoma korisno. Eto, ko nije pecao do sad na to, eto malog savjeta ako se opredeli za mušičarenje. Sad ću vamo da zabacim jer vidim da ih ima i ovdje. Ajde, ajde. Op, evo ga. Evo još jedna, ljudi, znači 6. riba. Ajmo, idemo dalje, još jedan klenčić. Sjajan, bravo. Bravo Lutko. Samo da vidim šta se snima. Znači eto, kako je uzeo. Kao što možete da vidite. Znači ova je dobitna, vidim da je već dobra mušica. Idemo dalje, znači 6. riba. Sad ću da pogledam vreme. Mada nije prošlo puno kako sam uhvatio one 2 ovdje ili 3 ovdje. Znači 6. riba. Sad ću da vidim vreme. Vreme. Čekaj da pogledam samo 39 minuta. Nadam se da se vidi, pošto ja ne vidim na kamericu da se nešto vidi, ali 39 minuta. Znači 40 minuta još imamo da pecamo 6 riba. Znači izazivam svakog na ovaj challenge. Znači izađite na vodu, stavite neko određeno vreme i vidite. Mislim sve zavisi na koju tehniku, ali je to mušičarenje pa vidite da li možete da me stignete u mušičarenju. Jer sam ja doktor. Šalim se. Uzeo sam skoro štab, znači evo ovo mi je 3. put na vodi da sam izašao na mušici. I znači eto, idem svaki dan sam bio od nedelju kako sam ga uzeo, ovo je 3. dan. Sam ga u nedelju uzeo, da, u nedelju sam ga uzeo. U nedelju sam ga uzeo i već 3 dana za redom ga cepam. I nije mi dosadilo uopšte da se zezam s ovim malim klenčićima, znači ne može da mi dosadi nikako. Ajde da vidimo ovdje. Sada ćete da vidite malo veću ribu, znači, a pre same te ribe, ne zaboravite da lupite taj like i subscribeujte se. 80% vas koji gleda ovaj video nisu se još subscribeovali ili zapratili moj kanal, znači dole ispod videa vam piše zaprati ili subscribe, kako god kliknite to dugme, znači besplatno je, meni to veoma puno znači, a vama je to sekunda bukvalno. Tako da uživajte u gledanju, uživajte u nastavku i to je to. Ćao! Ljudi, 7. riba. Samo da nije sa strane ovaj dan. 7. riba. Koje uživanje, brate. Da li je ovo skobalj, a? Ne, ovo je klen. Doći.
Doći. Ovo je najbolji do sad klen. Opa, boga mi, dobar. Najbolji do sad, ljudi. Najbolji do sad, znači 7. riba. Loto, baje moj. Loto, 7. baje moj. Doći. Znači uživanje da pecate na ovakav štap. Zato što je vrlo lagan. Opa, doći. Mali, ti si opasan. Ovo valja i za sliku. Samo da vidim da se to vidi lepo. Ljudi, do sad najveći. Moram samo jednu sliku da opalim. Svaka čast. Svaka čast. Ide odmah na puštanje, znači neću da ga zadržavam, sito sve na ovu mušicu, verovali vi ili ne. Znači toliko je dobra ova mušica. Uzet ću još par komada sljedeći put kad budem kupovao. Evo ga. Ajmo. Bistro i dovedi babu. Pošalji babu, vidi. Viši. Ćao. Bravo. Lepa riba. Lepa, ovo je stvarno lepa riba. I lepo je bilo za uživanje boriti se s njom. Ajmo dalje. Jo, koja motivacija, ljudi. Vi ne možete da verujete kakvu nadu mi daje sad da dobijemo još neku ribu. Znači imamo još 35 minuta otprilike. Imamo još dosta vremena, znači 7. riba. Idemo dalje, znači moram samo da požurim malo. Mada, evo vidite, ne mrdam se od ovog mesta jer je stvarno mesto dobro. Izlaz iz ovog iz ove kao dubine, ovo je najveća kao dubina ovde. Gde sad stojim, mada nema ni 15-20 cm. I pravo prema brzaku. Ja pecam, znači bukvalno malo iznad brzaka. Čak što više nekad pustim i da ode u sam brzak. Tako da sada ćemo da vidimo. Moramo još neku ribu da dobijemo. Mislim, stvarno bi bilo glupo da se na ovo svede naše pecanje, mada i ovo za sad je stvarno za pohvalu. Mislim, kažem vam, juče sam isto bio, snimao sam isti ovaj video za 2 sata koliko mogu da uhvatim riba i uhvatio sam samo, verovali vi ili ne, uhvatio sam samo 2 ribe i treću tek posle kad se završio taj challenge. Vi to kasno u noć, bukvalno sam sedeo do sam mrak da vam snimim video i da ujutro izađe. Zbog toga i kasni ovaj video i izaći će 3. uveče. Tako da, ali potrudit ću se da od sljedećeg dana da izlazi redovno ujutro u 9 sati. Tako da znate, to je to. Opa, evo je. Odmah sam je poslao na obalu. Ja, dođi vamo. Evo ga klenčić se snima se. Evo ga klenčić.
Znači toliko jaka bila kontra i oni mali da kad sam povukao da je odmah na obalu. Evo ga. 8. klen. Da li će da bude 10 riba na kraju? Ajmo. Idemo, bistro. Ajmo dalje, ajmo dalje, ajmo dalje. Da vidimo još koliko vremena imamo. Imamo još 17 minuta. Znači 8 riba, 17 minuta. Moram da požurim. Moram da zaokružim na 10. Znači moram. Ajmo. Op. Dobra. Se snima se. Ajmo, 9. riba. Evo je 9. riba. Klem, brate, dobar. Nemoj da si spao, molit ću te. Nemoj. Evo. Ljudi. Znači 9. riba je u rukama. Baš je bilo lepo pecanje, brate moj. Imam još 10 minuta do kraja. Moram da ga zaokružim na 10 riba. Sva sreća nije bilo sa strane. Svakako ne bi to računao. A rekao sam to već na početku. Ajde. Šibaj. Lep klenčić. Ajde, bravo. Bistro. Ajmo dalje. Bistro ljudi, bistro. Op, evo ga, 10 riba ljudi, 10 riba, znači to je to, ajmo, idemo, aj sad, moram da ga zaokružimo opet na veći broj, tako da ovo je 10, idemo još, 10 riba, sad ne stavimo do 20. Evo, opet isti sličan klen, bukvalno slične veličine. Onaj dobar bio onaj prošli put, znači pre 3 riba, 7 riba. Zapravo je bila odlična. Evo ga, 10 riba, ajmo idemo dalje, bistro. Evo, ajmo, idemo dalje. Idemo dalje za iste pare. Da vidim još koliko je vreme ostalo. Ljudi, nažalost još 1 minut je ostao. Kad bi upecao još jednu ribu, bilo bi odlično. Kao što vidite, alarm zvoni, znači završeno je pecanje, sad ću da vas skinem sa grudi. Znači ljudi,
jedno jako lepo pecanje, mogu da vam kažem. Iskreno nisam se nadao baš ovoj brojici od 10 komada, znači 10 klena, jedan je bio baš dobar, vidjeli ste, znači to je bilo, baš sam zapamtio 7 riba. Jako lepo pecanje, znači eto čak što više nisam ni daleko otišao od mosta, kao što vidite jednog most, pa ne znam da li ima 50 metara do ovdje. Vidio sam da ima baš ovdje je ovaj brzak baš dobar i stao sam ono mirno kao što ste vidjeli i bacao sam ovdje u brzak, tu sam najviše ribe i dobio i onda nisam htio da idem naniže, samo da gubim vreme, a znam da ovdje ribe ima i da dobijam ribu stalno. Gore sam dobio, kao što ste vidjeli, 2 i onda kad sam došao ovdje su bile sve ostale ribe. Tako da ja bih htio da vam se zahvalim na gledanju, da vam se zahvalim na velikoj podršci što podržavate videe, čak što više vidim da vam se sviđaju i ovi videi sa mušičarenja. Tako da čak i one ljude koji ne gledaju uopšte, to jest ne prate ribolov i ne pecaju. Tako da ljudi, poruka za one koje ne pecaju, ljudi uzmite, vidite s nekim koji znaju da pecaju, nek vas odvedu jedno pecanje, nebitno da li to bilo mušičarenje ili neka druga tehnika, boravite što više u prirodi, znači ovo je lepota, jeste malo prljava ova naša toplica, ali šta je tu je. Idite na neke druge reke, uživajte, jednostavno i ovo ovdje jeste prljavo, ali ovaj mir, ovaj šum ove vode, brzaka, ribe kad uhvatite u ruku i pustite je nazad, podarite je život, stvarno je neverovatan osjećaj. I znam da ste već ovo sigurno čuli od nekog, ali stvarno jeste tako i uživajte u svakom danu, uživajte u pecanju, idite što češće na pecanje, znači više izdvojite vreme da uživate, jednostavno ne da radite, to jest morate i da radite, ali imajte vremena i za sebe, i za druge, i za bliski ljude, znači nemojte da vas baš briga i za sebe, znači dajte malo sebi oduška i to je to. Ja bih htio da vas pozdravim, hvala vam opet još jednom na gledanju, lajkujte, subscribeujte se, učlanite se koje u mogućnosti, kao što sam i rekao malo pre. Mi se ponovo vidimo za 2 dana, budite mi dobri, budite mi pozdravljeni, želim vam bistro i to je to, uživajte, ribolovački pozdrav i bistro.